Svi imamo trenutke kad nam misli izgledaju kao ovaj prostor. Haos u sobi, haos u glavi. Reči koje su nam rekli i one koje nismo smeli da izgovorimo. A ja sam tada verovao svima, osim sebi. Nisam znao koliko vredim. Toliko sam gutao tuđe procene i odbacivanja da sam zaboravio kako zvuči moj glas. Noću sam sedeo sam, okružen sopstvenim senkama, pokušavajući da sklopim delove sebe koji su se raspadali. Svaki deo je bio podsjetnik na bol, stid i nemoć. I tek po neki tračak hrabrosti da preživim do jutra. Svi smo izgubili nekog. Nekad partnera, nekad prijatelja, nekad člana porodice, a nekad deo sebe. I dok telo pleše, duša plače. I dok deliš ljubav, u tebi se otvara praznina. Tada sam prvi put osjetio da ću ili ostati zauvek žrtva svojih rana, ili ću konačno prestati da bežim i stati iza sebe. Godinama sam lutao kroz svoje rane, učio, grešio, tražio i posle svega doneo jednu odluku. Najvažniju odluku u životu. Ja vredim. Jedan vek ima 10 decenija, a ja sam jednu svoju deceniju podelio sa vama. 10 krugova oko sunca, krug po krug i došli smo ovde. A sada je vreme za kvantni skok. Pozivam vas da sledeću deceniju počnemo zajedno. Na ovoj velikoj sceni, u ovom prostoru, u revoluciji svesti. Vidimo se 11. oktobra u Madlenijanumu da zajedno na ovoj sceni kažemo glasno: ja vredim.